Dijana, malo ćemo zakasniti u školu. Već smo preskočile trening, Dijana. Da li da preskačemo ih prvi čas? Okej, devojke, pustite Dijanu da odradi šta ima. Devojke, zar ne razumete? Ne mogu da je ostavim gladnu, ne mogu. Dijana, muka mi od tebe i tog kokosa. Potrošila si 500 evra na njega, razumeš li? Bolje meni da si dala te pare, kupila bi kozmetiku. Nastja, ne računaj na tuđe pare. Devojke, zar ne razumete, s razlogom sam na njega potrošila 500 evra. On je samo malo mače. Mama ga je ostavila. Ne želim da bude bolestan. Da, sada će biti izlečen i Rašće zdrav. Hej, treneru, treneru, hej! Hej, Kirile, probudi se, vreme je. A nama je govorio da legnemo da spavamo ranije kako bi bili odmorni ujutru. Šta vi radite, momci, ako spava, neka spava, ostavite ga na miru. Sve mogu da vas čujem, momci, sačekajte još 5 minuta i kreće trening. Da li mogu da ti postavim pitanje, zašto nisi spavao? Kokos, za sve je kriv kokos. Prokleti kokos. Kako može da bude kriv kokos? Kokos mu je bio u frižideru i čekao je da ga popije. Ej, momci, 5 minuta tišine i mi ćemo trenirati. 5 minuta ćutanja? Mi smo ovde već sat vremena zbog tvog spavanja. Propustile smo prvi čas. Devojke, znam, želim da pitam Kirila zašto nije došao po mene da me pokupi. Inače, Knopa, nije došao ni tvoj Tomas. Tomas mi je poslao poruku da je prespavao. A Kiril, šta je sa njim? Hajde da brzo saznamo šta nije u redu sa Kirilom. Da, konačno idemo u školu. Devojke, pogledajte ovo, zašto ne treniraju? Jel to oni spavaju? Oni stvarno spavaju. Šta se dešava? Hajde da ih pitam u čemu je problem.